Ja sam Bojan Bogdanović, bavim se privatnim biznisom. Napravim firmu, razradim je i prodam je. Odlučujem da nakon predsjedničkih izbora budem jedan od osnivača pokreta Slobodnih građana i bio sam Saši Jankoviću najbliži saradnik do momenta dok on nije podneo ostavku. Ja, što se tiče uloge neke ozbiljnije u fudbalu, ja je smatram ozbiljnom, imao sam kao direktor marketinga u ženskom fudbalskom klubu Spartak. Ja sam tada pro bono uradio marketing strategiju košarkaškog kluba Partizan za 2020-2021. godinu. I to je bio, ajde kažemo, jedan moj doprinos Partizanu kao navijač Partizana, s druge strane kao prijatelj Ostoje Mijailovića. Ja i on se znamo više od skoro 12 godina. Znači, moje poznavanje navijačke scene u Srbiji nije od juče, nego traje već više od decenije jedne. Aleksandar Gligorijević je jedan od mojih najboljih prijatelja bio u životu, koji je bio i jedan od ključnih ljudi u Bjelivukovom klanu, koji je svirao pobijen. I to naše prijateljstvo je doprinalo da ja od njega saznam ko je nalogodavac, naručilac, izvršilac ubistva Olivera Ivanovića. I dok vi sad ovo gledate, nakon ovoga što ću ja danas sve reći, naći ću se u tužilaštvu i sve ovo ponoviti pred istražnim organima. Aleksandar i ja smo se poznavali gotovo 4 decenije. Mi smo odrasli u Odžacima, nekad divnom mestu. Odrasli smo u istoj ulici. 5 ili 6 kuća je bila razlika, odnosno prostora između naših kuća. Odrasli smo na toj, kako bih ja rekao, Odžačkoj kaldrmi. Naši roditelji, moj pokojni otac, moja majka i njegovi roditelji koji su, hvala Bogu, živi, ali izuzetno napaćeni, namučeni posle svega ovoga, su bili kućni prijatelji. Aleksandar Gligorijević je bio jedan jako ozbiljan kriminalac. Ja se time nikada nisam ponosio. I uvek sam mu zamerao i pokušavao sam da ga okrenem kao ovoj drugoj strani. Aleksandar je bio prek i bio jako opasan. Njegov taj kriminalni razvoj je počeo još od dečačkih dana. Je jako buntovan. Bio je čovjek koji nije dao na sebe i još dok smo bili deca, vidjelo se da će on izabrati to što nije trebao da izabere, što ga je na kraju koštalo života. Prvi ozbiljni njegovi kontakti sa kriminalom su bili 90. godina kada je u Novom Sadu započeo tu karijeru u podzemlju, da bi tu ekspanziju doživeo krajem 90. i 2000. godine kao pripadnik Zemunskog klana. Bio visoko pozicioniran član Zemunskog klana. Kao član Zemunskog klana, nakon ubistva premijera, on je osuđen na dugogodišnju robiju. Nakon što je izašao iz zatvora, Aleksandar Gligorijević se priključuje Južnoj tribini i tada uspostavlja saradnju sa Aleksandrom Stankovićem i Saletom Mutavim. Postao je jedan od najbližih saradnika i Saleta Mutavog i Aleksandar Gligorijević preuzima ulogu vođe navijača Partizana za Vojvodinu. Nakon ubistva Aleksandra Stankovića Mutavog, Veljko Bjelivuk preuzima tribinu i preuzima navijačku organizaciju u principi. Naravno, Aleksandar Gligorijević puke kao visoko pozicioniran i navijač principa ostaje i dalje vođa za Vojvodinu i tako je krenula njihova saradnja po svim pitanjima. Pitanjima navijanja, pitanjima kriminala i svega ostalog što je obeležilo period za nama. I uvek na svim utakmicama bili su nerazdvojni, bili su jedno pored drugog. Znalo se da je Aleksandar jedan od visoko pozicioniranih navijača u principima. Aleksandar je nastavio da se bavi onime što se bavio i ranije, distribucijom narkotika. 2019. godine me je zvao i pitao me šta mislim o tome da preuzme fudbalski klub Tekstilac. To je lokalni fudbalski klub u Odžacima. Ja sam tada rekao da je to sjajna ideja, jer smo zajedno kao deca
igrali fudbal. I rekao sam mu da je to jedina dobra stvar koju će on uraditi nakon svih ovih godina da bi koliko toliko, rekao, tako sam mu rekao, Aco, koliko toliko ćeš oprati sebe, ćeš omogućiti klincima da treniraju, da te ne vezuju ljudi uvek za kriminal, za robiju. I on je zaista preuzeo i krenuo je da od jednog ruiniranog kluba, koji nije imao ni stlačionice, zapuštene, nimao fudbalski sastav kakav je trebao, on je jako brzo uspeo da oformi klub i započeo, kako se zove, uspešno taj ligaški deo. Kruna početka, nažalost, jedne kratke sportske karijere Aleksandra Gligorijevića je bio i taj 7. mart, kada je bila prva utakmica Tekstilca i kada me je pozvao da budem počasni gost na toj utakmici gde sam ja i došao. I bila je to jedna, sećam se, sjajna utakmica. Tekstilac je tada pobedio sa 3-1. I nakon te pobede, lokalna televizijska ekipa, čini mi se da je to bila Kanal 25 i njihov novinar, Strahinja Jovin, su napravili jedan kratak intervju sa mnom da sam ja se zahvalio Aleksandru Gligorijeviću na pozivu i dao podršku Tekstilcu u daljem takmičenju. Aleksandar i ja se nikada nismo udaljavali jednog od drugog. On je prosto imao svoj krug prijatelja i saradnika zbog prirode posla sa kojim se bavio. Ja nikada nisam želao da budem toga, deo toga. Međutim, to nije bila prepreka da on i ja to najranije detinjstvo, da tek tako pređemo preko toga. Uvek smo imali komunikaciju, uvek smo razgovarali. Hiljade sati razgovara koje smo mi imali je u stvari bio njegov beg u normalu. Ono što sam zamerao Aleksandru jeste što je uvek sa Veljkom, kada gde god da se nalazio, on je punio svoj Facebook, Instagram nalog pokazivajući tu svoju navijačku moć. Ja sam uvek, kada smo imali prilike da razgovaramo, mu govorio da ne treba da se eksponira, da ne treba to da radi, da to nije dobro za njega, ali to je bilo jače od njega. On je prosto bio čovek kome su idoli bili Laki Čijano i Goti. Ali sam se uvek šalio na račun Goti i rekao sam mu, pa ti se obočiš kao svaka druga srpska estradna zvezda, da ne kažem kafanski pevač, a ovamo ti idol Goti. Stavio delo, ako već želiš da se slikaj, slikaj se sa stilom. Tako smo se uvek šalili. On je uvek, od uvek bio simpatizer Srpske radikalne stranke. Njegov idol je bio Aleksandar Vučić. Uvek me je podsjećao na jednu činjenicu, to je da je izuzetno kivan bio na Demokratsku stranku, jer je to hapšenje nakon ubistva premijera koje je on doživao je naravno bilo orkestrirano tada iz Demokratske stranke. I on nikada nije mogao da im oprosti tu dugogodišnju robiju. Čim je izašao iz zatvora, Izabele, on je vrlo brzo preko lokalnih političara, preko Gorana Đakovića, kontroverznog opštinskog političara Srpske napredne stranke, stupio u kontakt sa njima. I od tada je odmah otpočeo aktivnosti po pitanju naprednjaka u Odžacima. Ono što je isto bilo zanimljivo jeste da je on bio čovek koji je u Odžacima bio batina Srpske napredne stranke. Oni su mogli da prolaze nikakve opozicione aktivnosti u Odžacima jer bi to Aleksandar sprečavao. To način na koji je on sprečavao bilo kakve opozicione aktivnosti u Odžacima nisu bile represivne, agresivne. On zaista nijednom Odžačaninu opozicionaru nije naneo nikakvo zlo, nego kroz jedan razgovor uvek je objasnio da, nažalost, ti ljudi moraju da prestanu sa svojim opozicijnim aktivnostima, dok mimo Odžaka je znao da bude vrlo surov. Znači da su to bili i fizički obračuni i pretnje. On je bio deo onog folklora. Sve ono što već svi znamo, džipovi, bejzbol palice, kontrolisani glasovi, dovođenje glasača, zvanje. Da, to mi je rekao da je učestvovao kad je bila prva inauguracija Vučića za predsednika. On je bio u jako, ajde kažemo, tesnoj saradnji sa Andrejom Vučićem, koji je bio koordinator Srpske napredne stranke, mislim da je sada za Vojvodinu, i oni su sarađivali.
A isto tako znam da je Aleksandar bio jako dobar, da ne kažem i veliki prijatelj sa Danilom Vučićem, sinom predsednika Aleksandra Vučića. Ali prijatelji su bili. Znači, nije postojala nikakva kriminalna veza između Danila i Aleksandra. Ja nikada nisam zamerao kako se zove Aleksandru Gligorijeviću, njegovo članstvo u Srpskoj naprednoj stranci, pre toga u Srpskoj radikalnoj dok je bio klinac, kao što on nikada ni meni nije spočitavao to što sam ja uvek pripadao onom, ajde kažem, onoj građanskom delu društva. Jedina njegova molba po pitanju Srpske napredne stranke, ja to čak ne mogu nazvati ni intenzijom, nego je to bila, da je njegove bilo veliko poštovanje prema meni kada me je zamolio da se zaustavim oko Srpske napredne stranke. To ćete sada upravo uvidjeti. Mi smo imali, Aleksandar i ja smo imali jedan ozbiljan razgovor, jednu ozbiljnu prepisku po pitanju Danila, jer ja sam u nekoliko navrata oštro kritikovao Srpsku naprednu stranku na mom profilu na društvenim mrežama, gde je on meni onda poslao poruku i zamolio da to više ne radim, da je Danilo njegov izuzetan prijatelj i da nema smisla, i ja sam to prihvatio zato što me to zamolio čovjek sa kojim sam odrastao. Ja sam tadašnjeg predsednika Pokreta slobodnih građana Sašu Jankovića upoznao sa mojim prijateljstvom, velikim prijateljstvom, bratstvom, da ne kažem, sa Aleksandrom Gligorijevićem, i Saša je znao za to. Upravo je i bio dogovor da moramo imati dobru komunikaciju sa vođama navijača da bi bilo sprečeno krvoproliće ukoliko dođe do bilo koje smene vlasti. Onda sam ja zamolio Aleksandra da pokuša da utiče, ako bude moralo dođe do toga, da Saša Janković i ljudi iz pokreta nemaju problema. Na šta je meni Aleksandar rekao da dok se on bude pitao, Saša Janković sigurno neće imati nikakvih problema, ali da će uvek štititi političke interese predsednika Aleksandra Vučića, što je za mene u tom momentu bilo prirodno. Predsednik košarkaškog kluba Partizan Ostoja Milović je čovjek koga ja poznajem 12 godina, možda i više. Jedan sjajan privrednik, veoma sposoban čovjek, pošten čovjek i dobar čovjek. Bio je jedan moment koji je bio vrlo, vrlo interesantan, a to je da je nastao sukob na relaciji Ostoja Milovića i navijača Partizana, odnosno principa. Navodno, činjenica da je Ostoja tesno sarađivao sa Radisavljevićem Kimijem, vođom suparničke navijačke grupe, i gde su prosto principi nisu bili zadovoljni time. I tu je izrastao jedan ogroman problem koji sam ja rešio. Da je Aleksandar rekao da oni planiraju, pošto oni hoće da naplate to što njih navodno Ostoja ne poštuje, da je on taj koji treba da organizuje kidnapovanje njegove rođene sestre, znači rođene sestre Ostoje Milovića. Ja kad sam to čuo, ja sam se šokirao. Ja sam rekao Aleksandru da bi to užasno loša ideja, da prvenstveno oni moraju da provere svoje izvore, ako su već u sukobu sa Ostojom, i tada sam mu rekao ono koliko ja znam iz čašijskih priča u Beogradu, da taj sukob između Belivuka i njega lično nema apsolutno nikakve veze sa Kimijem, da je to u pitanju nešto drugo. Sam prosto seo sa njim i razgovarao i uspeo da ga odvratim od toga, jer sam rekao da je to pogubno. Dan ili dva nakon toga, on me je pozvao i rekao je: brate, hvala ti, od onoga svega se odustalo. I rekao je samo, sećam se, spasio si svog prijatelja, a spasio si i mene. Ja naravno ostoji, nikada nisam ništa od ovoga rekao, što će on čovjek sada, verovatno, prvi put čuti i videti, sutra čitati. Jedan razlog je bio da sam ja rekao sve ovo što je bilo. Mislim da bi stvorio samo dodatnu paniku kod njega i njegove porodice,
Mislim da je sreća u celoj toj priči bila ta što je Aleksandar Gligorijević bio moj zaista veliki prijatelj i poslušao me. Taj 7. mart 2020. godine će mi ostati do kraja života urezano sećanje. Taj dan je bila utakmica, ta prva utakmica prolećnog kola tekstilca na koju sam ja bio poznan kao počasni gost. I nakon utakmice Aleksandar i ja smo seli i razgovarali o nečemu o čemu ja nisam ni sanjao da ćemo razgovarati. Aleksandar mi je rekao ko su organizatori, ko je nalogodavac i ko je ubica Olivera Ivanovića. Olivera Ivanovića je ubio Ljubomir Lejnović. To je sin nekada žestokog novosadskog momka Branislava Lejnovića Dugog. On je izvršio to ubistvo. Čovek koji je organizovao njegov dolazak na Kosovo, koji je pripremio logistiku ubistva Olivera Ivanovića je Milan Radojičić. Čovek koji je naredio Olivera ubistvo je Zvonko Veselinović. To je ono što mi je rekao Aleksandar Gligorijević Puke. Kako je sve to izgledalo? Ono, seća se kao da je sada bilo. Mi smo sedeli, zapalili smo potompus, otvorili smo bocu vina i onda je meni Aleksandar bukvalno rekao da mora nešto da mi kaže, da eto, naše prijateljstvo, poverenje i sve to. Ja, kaže, znam sve vezano za ubistvo Olivera Ivanovića. Ja sam onako bio u blagom šoku, ali okej, rekao sam, šta ti to znaš? Aleksandar mi je rekao da je novac tih 50.000 evra dobio od Belivuka, da se da malom Ljubomiru za posao koje je završio. Kada je on njemu isplatio taj novac, oni su bili u Novom Sadu, u nekome klubu. Kaže, Lajin, mali se ušmrkao, napio i počeo da mi se hvali. Kaže, znaš ti, zašto si ti meni dao novac? Aleksandar je rekao, nemam pojma, moje je bilo da ti predam novac. A zašto sam ti ga dao, ne znam. I onda moj Lajinović rekao da zato što je završio dobar posao u Kosovskoj Mitrovici i zato što je on taj koji je izbušio Olivera Ivanovića, bukvalno upotrebio te reči. Novac za izvršeno ubistvo, za obavljeni posao, je Zvonko Veselinović preko Bjelivuka dao Aleksandru, koji je taj novac predao Ljubomiru. A onda mu je Ljubomir rekao da, kako ja sam pitao, čekaj, zašto ti, zbog čega? On je samo rekao, pa znaš, Oliver je ušao u rebra Zvonku i to su nerazjašnjeni računi i zbog toga je se to moralo završiti tako. Što se tiče Lejnovića, to mi Aca rekao da je u Atini imao isto neko ubistvo. Nakon toga je otišao u Španiju i posle toga mu se gubi trag. Pa ono što bih ja mogao da zaključim i ono što je jako bitno jeste da sam ja u periodu od zadnjih godinu dana bio 5 puta na Kosovu. Na Kosovu su zaista ljudi u strahu i od Veselinovića i od Radojičića i niko ne želi ništa više da kaže od onoga, a to je da su tu postojali neki nerazjašnjeni poslovni interesi. Ali ono što sam ja zaključio jeste da je nekome i tekako to ubistvo politički odgovaralo. Ono što je bitno i ono što sam ja isto pitao Aleksandra, da li kojim slučajem predsednik i kakve veze ima sa time, on je rekao ne. Apsolutno, kaže Aleksandar Vučić, sigurno, kaže, nema nikakve veze sa time. To je, kaže, Veselinović naredio. Ja ga nisam ga tada pitao, pa čekaj, pa zašto on štiti onda jednog i drugog? Ali sam došao do zaključka, svog zaključka iz svega ovoga, to je da je ili naš predsednik toliko ucenjen nečim da mora da to uradi, ili ja za to neko drugačije objašnjenje nemam. Ja sam bio šokiran, jel?
Ali je to u principu ono što je moj brat meni rekao. Ja sam njega pitao tada, rekao, hoćeš mi reći razloge. Si sve to u redu što si ti meni rekao i drago mi, ali šta je razlog? Što ti to meni kažeš? On je rekao meni da prosto mora da se negde olakša i da nekome to kaže, jer očekuje neke velike stvari koje treba da se dese u budućnosti. I rekao mi je, ako se meni nekada bude nešto desilo, ti ćeš biti taj jedini koji zna ovo što ću ti sada reći. Ostatak večeri je bio vrlo, za mene, vrlo napet. Ta smrt nosila je puno kontraverze, puno nagađanja, puno osuda, puno ispaljenih metaka u prazno. Ali onda kada vi dođete u situaciju da znate, da saznate sve, nije vam sve jedno. A meni nije bilo sve jedno zato što, ajde što se sazna istinu, ok, ali mi nije bilo sve jedno zato što je Aleksandar u ostatku večeri upravo to stalno pominjao da će doći vreme da će on preuzeti sve i da ima apsolutnu zaštitu države. On je meni rekao, ne brate, ja sam mnogo jak, ja imam zaštitu, ja ću vrlo brzo da preuzmem mnoge stvari u ovoj zemlji. On je teo da se obračuna sa Bjelivukom. To je preuzimanje klana. To je preuzimanje, ono, sklonite jednog da bi se došli vi. Nikada on meni nije rekao konkretno, je, slušaj, ja imam ideju takvu i takvu ili plan takav i takav protiv svojih saboraca i sprovešću ga na taj način u delo. Ali tog 7. marta način na koji mi je sve ispričao je meni ukazivalo da se on neće zaustaviti i da verovatno ide ka tome da preuzme klan i da prosto on bude kapo di tuti kapi. Što je i ličilo na njega. Sljedeći put kada mi se javio, bio je 3. maj. I to je bio isto jedan nestvaran događaj. On je samo meni rekao, brate, nemoj da me zoveš. Ja ću te pozvati, u problemu sam. Čujemo se ovih dana kada budem bio u Beogradu. Ja sam rekao, počekaj šta je bilo. Kaže, nemoj da me zoveš više. Sve u redu. Sklonit će me naši ljudi i to je to. Dobro. I zaista je prošlo, kako se zove, nekih možda 15-ak, 20-ak dana. I on mi se javio i rekao, ajde da se nađemo na Vračaru. I mi smo se našli na Vračaru. Prošetali smo. Ja sam ga pitao, pa šta se desilo? I onda mi on rekao da je on 3. maja pokušao da prevaspita nekog opozicionog aktivistu iz suparničkog tabora, do te mere da je izvadio naoružanje, pištolj i da je pucao njega. On je pokušao da ubije nekog čoveka zbog politike. I rekao mi da ga je država sklonila. Ja kažem, pa čekaj, je li moguće da niko ništa o tome nije napisao, da ništa o tome nije objavljeno? Onda je on meni ispričao detalje kako se to desilo, i rekao da ga zaista, kaže, radi se na tome da se sve to zataška, ali ja prosto sam morao da se sklonim iz Odžaka. I da bih ja saznao da sve to što je on meni rekao zaista istina i da je čak postojao i policijski zapisnik tog događaja gde je čovek otišao u SUP i to prijavio. Ono što je meni ukazivalo da zaista država stoji iza mog prijatelja, jeste činjenica da ni jedan medij nije objavio da je u po bela dana čovek koji je nekada, ajde da kažemo, bio u zatvoru dugo godina, pucao na čoveka i da o tome niko ništa ne napiše, ne progovori. To je za mene bilo fascinantno. Evidentno je da u tom momentu ceo taj klan kome je pripadao i Aleksandar Gligorijević je bio pod zaštitom državne sekretarke Dijane Hrkalović i ministra Nebojše Stefanovića. Sa Aleksandrom sam se zadnji put video na dan rođendana moje ćerke, 15. juna. I kratko smo se videli, moja ideja je bila da se popodne nađemo da obeležimo zajedno sa još nekim prijateljima koji bih ja pozvao da obeležimo taj rođendan moje ćerke.
I on je rekao da ne može, ali da će sutradan samo nešto da završi i da ćemo imati debel razlog da proslavimo i rođendan i upravo ono što mi je nagoveštavao i kao što mi je tada i 15. rekao, sutra završavam veliki posao i sutra preuzimam sve. Ja sam rekao u redu i vidimo se sutra. Više se nikad nismo videli. Nakon toga, 16. naravno, mi se nije javio, ja nisam znao razlog. Prolazili su dani, prolazili su nedelje. Ja sam tada mislio da se možda zakomplikovala situacija vezano za tu pucnjavu koju je imao 3. maja i mislio sam i bio sam gotovo ubeđen da je otišao u inostranstvo, da je možda se sklonio u inostranstvo kod jednog našeg zajedničkog prijatelja iz detinjstva. U oktobru mesecu mi je već bilo poprilično sumnjivo. Ja sam tada po prvi put se obratio njegovoj rođenoj sestri i pitao šta se dešava sa Aleksandrom. On je tada mi rekao, Bobane, kaže, ja pojma nemam. Ja zaista ne znam šta se, ne javlja se. Tada je već meni bilo, tad mi se upalio alarm da nešto nije dobro. Da, onda kada je došlo do hapšenja klana Belivuka, onda sam bio gotovo siguran da Aleksandar sigurno nije među živima i da je samo pitanje momenta kada ćemo saznati način na koji je nestao. Saznao sam u ubistvu njegovom, saznao sam onog dana kada sam se čuo sa Mirkom, njegovim ocem, koji je bio pozvan u tužilaštvo. Tada mi je Mirko rekao da su mu pokazali neke fotografije njegove, Aleksandrove, gde je svega nekih dve fotografije, gde je na jednoj kao da spava i pokazali su mu u stvari više fotografija iz masakriranog tela gde on nije mogao da prepozna Aleksandra. I tada mi je bilo jasno da je Aleksandar nastradao. Jer rekao je da je imao, kao izgleda kao da Aleksandar spava, ali imao povez preko ustiju. Nakon toga su počele da, vrlo brzo su počele mediji da prikazuju te užasne fotografije likvidacije ne samo Aleksandra, već i ostalih nesrećnih ljudi koji su se zadesili u Ritopeku, ali u Odžacima su kružile fotografije Aleksandrovog ubistva i bilo ih je jako mnogo. Jedan moj prijatelj je došao, ja sam ga zamolio, pokazao mi je, nisam želao da mi šalje. Došao je on u Beograd, javio mi da ćemo se videti i imao je te fotografije i pokazao mi je kako je to izgledalo i to je jezivo. Mislim, tada sam videlo se odrubljena Aleksandrova glava, videlo se kako su mu urezivali, kako su ga masakrirali. Znači, to su fotografije koje su jezive i država to ima, tužilaštvo to ima i dobro što to nije prikazano. To su fotografije, ne samo njegove. Ja sam samo njegove video, ali mogu da zamislim kroz kakav pakao su prolazili svi ti ljudi koji su završili u Ritopeku. Pa da ti nije, kada vidiš nekoga s kim si odrastao, s kim si delio i dobro i zlo. I kada vidiš kako neko izgleda, ne može ti bude dobro. Ja ću verovatno ceo život pokušati da istisnem to. Mislim, kajem se što sam to video. Nisam trebao to da pogledam. Ali mislim da će mi posle svega ovoga biti lakše. To je najmanje što produgujem njemu,
njegove porodice i države. Osjećam se lakše što sam ovo ispričao jer sam sebe olakšao. I kao što sam i rekao, neka to na neki način koliko toliko taj moj dug koji sam osjećao da imam prema Aleksandru, mislim da sam ga sada, ispunio. Meni je Aleksandar priču oko Oliverovog ubistva faktički ostavio u amanet. Jer je rekao da, ako se meni nekada nešto bude desilo ili tako dalje, eto ti znaš i taj deo. Ja sam se odlučio da na ovaj korak da ispričam sve ovo što, sa čime me je on i upoznao, iz više razloga. Smatram da je to najmanje što sam mogao da učinim zbog njega. Jer je on platio glavom i meni je lakše zbog toga. Ja s time živim već gotovo 2 godine. Evo, ja mislim da evo sad, faktički 2 godine. Ja sam ubeđen da je Aleksandar morao da bude sklonjen zato što je znao za ubistvo Oliverovo, sigurno. I pretpostavljam da je možda jedan od razloga i taj što je on zaista komunicirao sa suparničkim klanom. Da je hteo da se obračuna sa Belivukom i ostalima, sigurno je to uradio, Aca je bio takav. Ali to Aca sigurno, to sam siguran, ne bih uradio da nije imao podršku države na koju se i pozivao. Samo mislim da je on bio jako izmanipulisan. Da je sada pokušava klan, odnosno Belivuk, da trguje sa time da nešto više kaže ili da gotovo, siguran sam, ponovi ovo što sam ja rekao. Jer ja verujem da drugačija istina ne postoji. Ja ću, posle svega ovoga, tužilaštvo upoznati sa svim ovim i tražit ću zaštitu države. Znači, tražit ću zaštitu jer mislim da neće biti sve jedno živeti, a da vas država ne štiti. Mislim da odgovorit ću na poziv privremenih kosovskih institucija, ako treba da dam i tamo iskaz, daću ga. Ako me pozovu ljudi iz FBI-a, zato što vidim da postoje određene sankcije za Veselinovića i Radojičića, da ću i tamo otići i reći svoj iskaz. Tako da se ja stavljam na raspolaganje svim onima, svim onim državama, odnosno svim onim aparatima kojima će moje saznanja koristiti da bi se utvrdile činjenice oko Oliverovog ubistva. Ja očekujem da će posle ovoga tužilaštvo u Srbiji pokrenuti opsežnu istragu. Očekujem da će ovo ohrabriti predsednika države, ako zaista nema veze, izađe iz svega toga i obračuna se, ne on lično, nego tužilaštvo da se obračuna sa kriminalnim grupama, da on više ne bude talac toga. Jer im je zaista neshvatljivo zašto štiti i Milana i Zvonka. Pre neki dan mi je to isto bilo čudno kad je taj kriminalac Belivuk rekao, ja hoću da kažem istinu oko i Olivera i Sava Mala i Cvijan. Ja ne znam zašto se predsednik osjećao prozvan da kaže, ja nisam nikog ubio. Ali opet, koliko god, nemam poverenja u ovaj sistem. Neki tračak nade u meni postoji da će ova država da me zaštiti. I mislim da je to najmanje što ona može da uradi u ovom trenutku da bi se cela istina oko Oliverovog ubistva izašla na videlo i konačno se to reši na najpozitivniji način. Da oni koji
su to naredili, organizovali, budu privedeni pravdi, jer onaj koji je to izvršio, njega više nema, koliko znam.